Hoće li moći ovi reality igrači da izdrže do jula? Da li im je svega preko glave već sada? Da li će sami sebe da pojedu? Ups, i još šta mi bi, šta rekoh? Više jedino što mi više odgovaralo od ovoga rekama, da ne bi jedan dan mogo odmah biti. Jedino što mi više odgovaralo da ovde bude jedno 7-8 ljudi, 10 normalnih, sa kojima ti možeš i kad se posađaš, da se ne ganjaš, da te niko ne provocira, i mogao bi tu do kraja, više bi mi odgovaralo da ima malo uveče jer ja, brate, sad kad se završi emisija, ja jedino što mogu je malo da prošetam i dodem u krevet. Ja znam. Evo, šta ti da ja radim, tu da slušam? Ko bolničko sam? A jeste, brate, jeste, ovdje bi spremao nešto bi se... A šta ja sad treba ovdje, da sjednim ovdje, da slušam ove glasove? Ne, da mi brište, da mi pekam. Ne mogu, brate. A to su ovi isti ljudi koji se sprdaju sa gledaocima i opominju ih kako su onomad želeli da se sram vas bilo, gledaoci. Da se ukine ova forma realitija. Dakle, šta Janjuš ovdje poručuje i šta poručuje Đedović? Da svi gledaoci skupe svoju energiju, snagu i dobru volju i da napišu peticiju da se napravi zadruga u zadruzi. Da se više ne remeti mir ovim dobrim ljudima. Treba da izdrže do jula i treba da im se omogući sve privilegije u zadruzi. Ja bih volio sad da sjednemo ja i ona sa pet normalnih ljudi i da se nešto da pričamo. Da se sprdamo, da sedimo. Ja bih to volio. Da li je njima palo na pamet da sve to mogu napolju? Kao i sav običan svet, da sede sa kim hoće, kada hoće i da biraju društvo. A ne, preterujem. Najradije bi se ja tudi selio. Najiskrenije da ti kažem. Jer ne možeš, brate, koliko god, ja jedino što mi je... Da, tako bi mogao, tako bi se izjebalo, sad da ti kažem, tako bi se malo zjebali, tako bi mi pričao. Znaš, evo sad ti završena emisija, nema nas sad tu da možemo da pričamo, da se zjebamo, svak ode tamo, vamo, ja odem gore sa njom. Iskreno da ti kažem. Ja bih volio da... Malo ti se zavrzeš, znaš. Ne možeš. Ja bih volio... To će da povadite više. Brate, ja ne možeš sa najrođenijim da budeš 24 sata stvarno. 24 sata, jer ti sve sam toga. Ukoliko je nekom palo na pamet da bi ovo skalamerija trebala da se završi, sram vas bilo. Ovi ljudi treba da zarade, jer kako oni tvrde, oni drugo i ne znaju. Oni su stvoreni za ovo. Oni su Bogom dani za ovo. Samo, evo vidite, manjkaju im dobri uslovi. Obavezno da se potpiše, napiše, zapiše i da se zapečati peticija da se ovim ljudima omoguće uslovi dostojni zvezda u realitiju, a ne da ovako životare i jadni da se muče u zadruzi. A opet mi se dobro izdržimo. A opet mi smo imali i drugi reality. A parove bi sve izabrali. Sve parove to bi bilo veselo. Ne mora Milenu da uzemo na djeto. Ma ne, možemo parove za promenu. Anita, Anđelo, ja, Janjuš, Šamiona, ti. Ja, Milena. Milena i dosta. I možemo još jedan.